I veliki pozdrav svima, danas imamo sam na Ideal Gaming serveru i danas, kao što ćete po nastavu klipa, danas ćemo da prekujem admine i danas ćemo da pričamo o donacijama. Pošto baš imam dosta poruka na Facebooku, vedrog se ono, što su kod tebe donacije isključene na serveru i slično. Mi smo odlučili da uključimo donacije, ali te donacije neću uzmati sebi, jer odlučio sam da pomognemo sa tim donacijama jednom momku koji se zove Anes Begić, koji mi je stvarno potrebna pomoć, tako da sve donacije sa Ideal Gaminga idu za pomoć Anesu Begiću. Tako da imate više informacija zavezane za donacije dole u opisu videa, pa pomozite tom momku obavezno. Sve donacije koje ste htjeli donirati za Ideal Gaming, jednostavno donirajte Anesu Begiću za pomoć i dobit ćete to što ste htjeli na Ideal Gaming, zašto ste donirali, tako da eto, samo pošaljite slike na forumu ili Facebook stranici kao dokaz da ste pomogli tom momku, ili jednostavno javite se meni na TeamSpeaku da ste pomogli tom momku i dobit ćete to zašto ste donirali na Ideal Gamingu. Tako da eto, uključili smo donacije, te što ste tražili, samo što donacije idu za pomoć Anesu Begiću, imate više informacije dole u opisu videa kako da donirate i slično, tako da eto, pomozite tom momku i dobit ćete to na Ideal Gamingu zašto ste donirali, tako da eto, uglavnom, idemo sada prankom admine. E sada nemam pojma koga da prankom, ko je tu, uopšte nemam pojma, okej, okay. Imam memo, gdje si memo, druže moj, sad idemo da vidimo, memo. Da li smijemo tu ili saf kak, saf kak imate ubijem, šalim, znači mijemo drug moj. Ok, ima sad port, vozilo, samo da li ćemo vidjeti samo tu port, nemam pojma. Ok, porta vozila, sad se mu čudi šta je to, da bi ovo biti baš prejak prank, ja mislim. Ok, to je to. Sad će ja njem kao na admin četvr reći šta radi, što ovo ono, ok. Idemo dalje. Ha, jezal, znači od policije port, ali najveć zajed. Ban 170 hitno, ko je 170? Paz, znači lik hoće da banim drugog igrača. Mimo što, paz, ovo će biti prank jedan od bolji, sigurno na kanalu. Mimo što, da vidimo što. Sad će njega zvati na TeamSpeak da vidimo šta ćemo rad. Da baš vidimo šta će bit. Mimo cheat. Konta da ovaj lik porta vozila. Paz, ovo znači ovo ne mogu vjerovat što se dešava sam sever. Jel to ovaj lik ovo što stoji? Jel to? Nije. Gdje je 170? Memo ulazi na TeamSpeak 3 obavezno. Obavezno odmah. Odmah sad. Inače, sad ću morat prekinuti snimanje da uđem na TeamSpeak. Sad ću. Sad ću prekinuti snimanje tako da vidimo se za nekoliko sekundi. I evo nas ponovno ušao sam na TeamSpeak. Memo! Reci, brate. Šta radiš evo, šta portaš vozila za sebe? Nisam, brate, ja naj... Pa ko je onda? 170 ID. Jel znaš da sam postao vođa admina? Misliš da je šakur tu pa da možeš portat vozila, da možeš čitava po sebe? Šta radiš evo, kada daniš? Nisam ja portu. Jel? Nisam ja portu. Dres fino. Koji je sa ID? Sretka sam uđenje. Koji? Stani. Te glasni sam. 85. Brate, ja se vozam ovdje sa ovim Hustlerom, normalno se vozam. Kako se vozaš portaš vozila? Meni zbacuju anti-cheat, mi imamo porta vozila do sebe. Paz ovo, znači, izlazim odavde i sam ako dođem do ovde i portaš do mene auto sa polaganja. Ja gledam koji je ovo kurac konta u sebi i portaš do mene... Baš do tebe, ko je bio u blizini tebe? Kena, na ID 180 što je šakur banuo. Banuo ga sad? Da. Brate, on se porta u kamion za... Banuo voz ga, jel? Nisam ja banovo, nego šakur. Što je ga banovo, koji je ID sad? Pa nema ja serveru banovanje. Jebem ti život. Ne, tebi se skida admin. Budeš i snimao ovo. Šta? Snimaš ovo, sviju. Snimam. Šta snimam? Alu, pa... Ček. Ko je porta vozila malo prije? Ono neki kena što ga šakur, brate, banovo. Ja se vozam ovdje, evo, imam porta da mi ne vozilo za polaganje. Od policije porta vozila. Inače, izvinjavam se Kenanu što je banovan i se javi na serveru, daću mu nešto, znači džaba bukvalno. Izvinjavam se, još imam glaš klip, vrati se na server, daću te ubanovati posle klipa. U me sad ne čuje jer nisam moj ključio, tal? Koji sve će me sad fazno da porta tu neka vozila nešto. Okej, čovječ, pa ti za ovdje skidanje admina. Nisam ništa radio, buk ti. Pa ko je porta vozila da sad je buka dan? Ko je ušao u sobu? Ovo je sederat majmune, ja. Čuvaš je portat vozila, admin, šta ti je ba? Šta? Čuvaš je portat vozila.
Bola nisam jao pogodio. Aaaa, kao hmelinke, raj se živciram, sve umri. Koji sad je, 85, jel? Propao ti je troll, Vedrax. Jeste vidio ovo jebu, sesto, šta požeš vozila kog kurca više, šta ti je bol? Propao ti je troll, brad. Nakon ta for, odiješ u live time, kao ne, igrač je požeš vozila, testiraš cheat na server, pa ide. Neki drugi se, pa testiraj cheat, jeboga, da miš. Vrati, vadbina, bol, halo. Šta je baviš? Vratim admina, baš sad se promijen admin kod, jao. Šta vrat admina? Jabola. Za ovo ide skidanje. Ispraćajte pravila od admina novi. Halo, konju, ja sam od početka, vratim admina, bola. Ovako, ideš sad na provjer za cheat, može? Hajd. Može? Može. Dobro. Ako ne nađeš ništa, daš mi direkt. Ne, čovječ, rekao sam čovječ, bio koristio cheat, još kod admin bazi ima najviše vozila, upalio s cheat. Nisam ja koristio. I ko je banio onog 170 ID? Koji mu je nick sad? Ne znam, nema nike čovječ. Jebote, sad sam najbal. Koji je ID? Banova sam igrača, a ti iskoristio cheat. Oooo, može li da si joj. Koji je ID Kenan bio sad? Jebem ti, ovaj mešakur ujebu sad. Ti iskoristio cheat, on je banuo lika. Ja će od vas polute. Jebim te državu kad te konj vukliš. Pozdrav svima. Ti najedil da ste došli. Koja si ti banuo sad bio? On banuo lika, šta ti je pa? Kaj sad svi znači? Gdje je sad banuo tvoj jebu? Izbanuo lika 170 ID. Kenan bio neki. Ja sam ga banio. Gdje je unbanuj ga čoveću? Bježi ba. Unbanuj li kad kažem. Memo koristio cheat cijelo vrijeme. Jebote memo usta nisam. Odaja sad u igrača, budeš koristio što on cheat. Dobit ćeš banio s to. I meni brat admina nemoj da se reš, ne velja ti prank nekoj drugoj zajebam. Riješio te mjesta. On me porta svi u speca. Čekaj dok misliš šta će reći brat. Speca me pička mrtva. Jebo se mać. Alo ba. Polareta nije neko klub. Poznaš vozila gdje igrači polažu. I posle meni javljaj se kada će Vedrox nemamo kamiona. Samo sad te ne vrata od sebe. Jesi javljaj se Vedrox ne velja ideal gaming. Pada sebe. Samo sad te ne vrata od sebe čekaj. Gdje čoveče. Ja ti kažem još jednom. Još jednom te vidim sa cheatom. Dobit ćeš ban. Jel jasno bilo? Hoćeš od vrata, zatvori bro. Evo me. A što sporti sada ovo vozila? Znači ovako, svaka abdala može ključ kamera moj letat oko mene i portat vozila. Svaka budala? I ja. Pa to si ti uključio. A jebote, ali... Pa čoveče ti nas troluješ, ovo šta radiš jebuka dan. Još ja kažem, nemoj čoveču napit. Ti links, majke. Dobro, nema vez. Ajde, poza, ide te i dragi. Ja ti vidiš, kažeš da otuši admina, eto. Niješ dobit admina više nikad, a možda ni tad. Aaaa, lika... Ko je izbio admin, ono? Pica. Pica? Kak se dogura do dvice, ja ne znam. Sa cheatom. Ma ja nije, ja sam bio tu aktivan, da sam radio, ma nikako. Koliko si imao njih? Aktivnost, sati. Ne znam, već. A imam ja slik, sliku sam ja bio jutro. Ja letio po seru cheatu, oće ću ja rad šta ti je, bro. Ne znam, eto. Šta se uradio, ne znam. Oj, kako me lik jebe, uzra mozak sivo. Viti, viti, šta ga, šta je... Eha, jebu, ko sad porta vozila? Ko sad porta? Ne, ja mora bazuka rad, ne, ja tu. Znači, on hoda i ide motor za njim, ja ga portam. Gdje on ban jednog liga, Kenana, banova ste Kenana bez razloga jebuga dan više. Šta si ti geta vozila, evo debi? Nisam ja. Bola, jes. Znači, molim sve Kenan da se javi, biti opće, on ban nek se javi na serveru, ja ću mu dat nešto na serveru. Mimo. Šta je? Aj priznaj, priznaš da ti vratim, vratit ću te admina keca, da bio s dvice. Ma kako ova keca, buk te jebo, kako ova keca, vraća mi dvice, nemoj mi kopa živice. Pa jesi imao cheat? Ama ne ja cheata, bila Vedrox, nemoj mi zanibavaj, brad. Ništa, ne ja cheat. Buk te jebo, lik. Koji jesi imao kod? Ček, daj se sada kod posle, znaš. Da neko ne vidi kod. Ne, ne znam, nek ste vidi. Mogu ja smet gratis. Banila se ovog bez razloga i vozdan.
Ja, Porto, cijelo vrijeme voza do ovog. Vi ste banan ovog klika. Inače, čakvo je DRS za donacijanu. A? Za donacijanu. Za pomoć, a ne su Begiću. Da, da, samo im šaljba. Bio je ovaj jedan je donirao 5 eura. Trenki. Dobro, ja sam rekao već na početku klipa, mi nećemo uzmati pare i slično, nešto tako detalno. Dobro. Eto. Bilo je još par likova. Ako želite još prankova, biš na komentaru i to je to. I čao.